13. 20 ću radi. 18. 20, dosta Veljo, dosta! Dosta Veljo! To broj samo jebi ga, da mu se zajebavaš jebi ga. 25. Veljo, ti li prdiš ili? Dosta Veljo! Ljud, gledaj knjigom. Dosta Veljo, ne stovaraš ciment, taj zajebi. Dosta ne može cement stovara sad kad dođe. 32, osli, ukosnik, 33, 34, 35. 36, Aaaa, ovo je zajeba. 37, on uključi od ove. Dizel. 39, CTRS. 1, 42, 43, 44, 45, 46. Dosta Veljo, majke dosta ćete. Doba, koji kurb ono? Znaš kako? U krevet, pitaj Bog me za kuni. Napravi 600 komada, 600, polako. I kaže Bogdan, dedo, daj, tu gledaj za mene. Napravim ja 1200 i on kaže stop. Ja ga ne slušam i 50. Čao. Aj sad. Evo učinu ovo koji sam. Ovo je pomlad. Ne, Ne, ti si generacija, kur, ajde. A sad si teran, normalno, 300, 400, 500, bez vice. Aj učini ovo koji sam. Koliko puta ti učiniš? Koje da učini? Ajde. 2, 3, 4, Ljub, dosta će padne, nemoj te u novu vadu da te nosimo. Znaš koliko je ovo? A? Nemoj više, molim ti će padneš te, nemoj te nosimo nam u vadu. Koje su moje veže? Učinim prvo ujutro, gledaj tamo. U krevet. Učinim vrtim Tokio. To je prva vežba. Druga vežba. Ima neku struju od ovde, boli ga tu i na dole kao žica. To sam izlečio ja ovako. Učinim ovako. Pa stavim ruku, pesnicu ovdje gdje boli, u živacu me. I učinim si ovako. Teram do 100. Vozi bicikla. Pa, da moment. Pa teram ovako. Kontra. Kontra. Mislim, pa teram ovako. U sredini. Dve veže. Dve veže. Pa učinim, učinim ovako. Vidiš ovo. Uzmem dve flaše. Ja te snimam da imamo dokumenta. Od litar. Učiniš ovako. Teraš do 120, 200, ili 100 manje, ne teramo 20 teraš. Manje. Ovako radiš. A poslije učiniš kad te razvrteš to. Ovo. Učiniš ovako. Ovo. Sve se rastorniš. Koliko on ima živi 100 godina? Pa učiniš ovako. On su u kostije. Kog ruke. Ajde neka kamion, begaj, on su u kostije, veš i mater,